U skladu sa uredbom Ministarstva prosvete i u osnovnoj školi Posavski partizani, učenici 8. razreda matursko veče proslavili su onako kako to dolikuje, u školi, na mestu gde su proveli poslednjih 8 godina. Nasmejani i primereno odeveni, potrudili su se da, zajedno sa svojim nastavnicima, ovo veče za njih ostane u najlepšoj uspomeni. A da su već na neki način zreliji, govori i njihovo viđenje novog načina proslave mature. Nema mnogo troškova, mnogo manje plaćamo i roditelji organizuju ovu maturu. I mnogo je udobnije u sali nego u kafiću. Za koga je cveće? Za učiteljicu. Mislim da je okej od u školi. Jel očekuješ neki dobar provod? Pa naravno, super će biti. Ko se pobrinuo za haljinicu? Pa mama, naravno. Mislim da je to okej, zato što mnogo će više koštati jer se slavi u nekom restoranu ili tako nešto. Znači, isključivo novac, a gde je ona strana, ono, bezbednost i to? Pa bolje u školi, bit ćemo i zaključani, nekako smo mi tu sami, roditelji ne moraju da brinu. Od početka smo bili za tu ideju, zato što nam je bilo lakše, jer nam je većini bliže, a i jednostavno nam je nekako bilo lepo da i taj posljednje večer to provedemo u školi. Očekujem veoma dobro provod, zato što smo svi, vidim da smo svi dobro raspoloženi i da smo svi uzbuđeni. Za proslavu maturske večeri uređena je sala za fizičko, a da maturantima ništa ne nedostaje, potrudili su se i roditelji i uprava škole. Mislim da iskreno rečeno restorani, kafane, hajati, vile Jelene i tako dalje prosto nisu primereni niti uzrastu, niti situaciji u kojoj se mi danas kao društvo i kao država i kao porodica, kao institucija nalazi. Mislim da je ovo u redu. Ipak je škola mnogo sigurnije. Znam da će mi dete biti pod nadzorom ovih nastavnika i da će doći kuće, znači, posle jedan, znači, kad se završi. Osnovnu školu ove godine u Posavcima završava 87 đaka. Očekujemo do ove generacije danas kao i do sada u srednjim školama kada upišu, te srednje škole upišu kao prvo željenu školu, da u toj željenoj školi pokažu uspeh kakav su barem imali u ovoj školi, a već godinama mi pratimo učenike prvog razreda srednje škole koji iz Posavskih partizana odu u srednju školu i zaključili smo da niti padaju što se tiče uspeha, da se tako izrazim, niti su drastično bolji. Što bi se rekao da mi otprilike imamo nekakav kriterijum koji im garantuje, dakle, učenicima ove škole da će u bilo kojoj srednjoj školi imati sličan uspeh kao u ovoj školi. I tako je još jedna, 44. po redu generacija osnovne škole Posavski partizani, otišla iz osnovne škole u neke nove životne izazove. Ovo su slike koje će zauvek ostati u njihovim školskim albumima.